Ako imaš problem sa smrdibubama, ovo moraš da saznaš. Postoji sorta paradajza koju smrdibube ne vole da jedu. Dolaze na plodove, ali ih ne oštećuju. Ove sezone uzgojila sam 34 sorte paradajza i primetila sam da jednu sortu ne jedu smrdibube. A to je zato što ova sorta ima jako tvrdu koru. Sorta je jako rodna, ali ovo je njen najkrupniji plod. Sorta je visoka i redovno se skidaju zaperci. Zbog tvrde kore ima problem sa pucanjem plodova. Njega su Martini pokušali da probuše, ali bezuspešno. Ima tvrdu koru, ali jako je sočan unutra. Jaka voćna aroma, jako je ukusan. I naravno, u pitanju je sorta Money Maker. I ovo nije reklama za prodaju semena, jer ja se ne bavim prodajom semena, već prijateljski savjet da bi vam naredna sezona bila lakša. Ono što ja radim u septembru jeste dekapitacija vrhova paradajza, odnosno u pitanju su isključivo visoke sorte, a svaki plod koji se formira, on će sazreti ukoliko mi to njemu omogućimo, odnosno ukoliko ne iscrpimo biljku. Upravo zbog toga ja ću prekratiti vrh nakon 5. rodne grane. Ja ne želim da moj paradajz dalje raste, želim da svu hranu usmeri do 5. rodne grane kako bi konačno i sazreo. Dekapitacija ne mora nužno da podrazumeva rezanje, dovoljno je samo na ovaj način da prelomite vrh i da ga spustite dole i na taj način ste skratili, odnosno sprečili dalji rast paradajza. Kada su u pitanju sitnije sorte, nekada se dekapitacija radi iznad 7. rodne grane, kod krupnih iznad 5. i na taj način imam obilan rod i kontinuiranu berbu. Ne znam kako vi, ali ja obožavam ajvar, ali nemam vremena da ga pravim. Zato sam osmislila recept za brzi ajvar koji u ovom slučaju pravim od zelenog paradajza i žutih paprika. Trebaju vam zeleni paradajzi i to komada 3. Zatim beremo paprike, ovo su blage paprike, uzet ću 6 komada. Sada nam trebaju ljute paprike, 10 komada. Obavezan peršan. Ovome će se pridružiti i beli luk. Imamo sve što nam je potrebno. Ide na kuvanje, ovo ide na pečenje u rerni. Ništa guljenje, čišćenje, samo ispečene paprike ćete iseckati, dodati skuvanom zelenom paradajzu. Ovdje se dalje dodaje peršun, beli luk, malo soli, malo sirćeta jabukovog, šećera, ulje, idemo na miksanje i da se skuva dok se ne zgusne. Ovo je paradajz koji je presađen u avgustu, u pitanju je sorta Flora. Kao što vidite, on već pokazuje znakove oštećenja, odnosno on je već postao ekosistem za različite vrste gljivica i bakterija, ali to ne smeta mom paradajzu da i dalje plodonosi, odnosno on je već formirao plodove na sve 4 etaže i sada su ti plodovi počeli da sazrevaju. Dakle, da. Presadnja paradajza u avgustu može, ali isključivo u permamodele. U ovoj fazi njegovog sazrevanja oštećeni listovi njemu ne prave nikakav problem. Evo, uskoro i berba. Recite mi šta vidite u ovoj čaši. Punu čašu seckanog zelenog paradajza. Ne, ja ovdje vidim resurs za baštu. Ova čaša zelenog paradajza sadrži 23 mg kalcijuma, 367 mg kalijuma, 43,2 mg fosfora, 42 mg vitamina C. Raduju se naše biljke. Da li ste znali da postoji dlakavi paradajz koji se zove Wally Kate? A nije samo što je dlakav, već u pitanju sorta potpuno otporna na plomenjač. Jedini nedostatak sorte je što je prilično kasna. Zato je važno uzgojiti na vreme i ono što je najbitnija informacija za vas, sada već možete i se zaperaka ovaj paradajz prebaciti u svoj dnevni boravak i tako biti spremni za narednu sezonu. Ovo je cela biljka, a ja ću skinuti zaperke. Skinuću višak listova, ide u vrbinu vodu na ožiljavanje. Prednost ovoga jeste kada ožilim paradajz, stavit ću ga pojedinačno u saksije i imaću otpornu sortu kao višegodišnju biljku koja će brže u narednoj sezoni da mi da plod. Napunite vrbinim sokom, ovo sve ide dalje na ožiljavanje. A da li ste još znali da je paradajz jedina biljka gdje i zeleni plodovi daju reproduktivno seme, tako da i ovaj plod ide na fermentaciju.
Ako želite da napravite moj omiljeni pekmez od zelenog paradajza, to je zapravo vrlo jednostavno. Samo je potrebno da pratite recepturu. Pola kilograma šećera, pola limuna na kilogram zelenog paradajza. Ne može nikakva varijacija na temu šećera, mora upravo ovako. Njami. Iseckate zeleni paradajz na kocki. Karamelizujete šećer i jedan limon. Ovo je sada spremno i ubacujemo paradajz. Čujete kako pršti, što nam treba. Reakcija će biti burna na početku, a nakon toga paradajz počne da ispušta sokove i kreće kuvanje. Kada je ovako skuvano, sklonite sa vatre i miksate štapnim mikserom. Nakon toga vraćamo dok se ne zgusne. Vraćate na kuvanje dok se ne zgusne upravo ovako. Paradajz odlično cveta. Zdravo izgleda, ali nema plodova. Cvetovi propadaju. Postoje 3 uzroka za taj problem. Hajde da rešiš i to. Prvi uzrok, u periodu cvetanja padalo je puno kiša. Jer paradajz je voće. Prošle godine u fazi cveta padale su kiše, ni voće nam nije rodilo. Drugi razlog, radili ste preventivno prskanje u fazi cveta. Mokar cvet obavezno propada. A ovo možete da sprečite tako što dok prskate paradajz preventivno čajevima, pokrijete cvet rukom. A treći razlog, paradajz je pod stresom i sam odbacuje cvetove. Ali za sve ovo postoji rješenje. Rješenje je u mojim rukama. 10 grama suvog kvasca, 1 kockica šećera, 1 litra tople vode, odstoji 2 sata i spremno je za upotrebu. 200 ml sipaš u koren paradajza. Septembar je mesec kada imamo najveće berbe paradajza. I to je ujedno mesec kada se pojavljaju one prve magle, jake rose i kada vlaga može da ugrozi njegov dalji razvoj, odnosno dalju vegetaciju. Sve ono što se formiralo od plodova na paradajzu, sve će to i sazreti, bez obzira na količinu vlage. Zato je bitno i zato ja upravo u septembru radim dekapitaciju, odnosno pinciranje vrhova visokih sorti paradajza. Jeste li znali da od zelenog paradajza možete napraviti fantastične kolače sa divnom voćnom aromom? Prokuvala sa 6 kašika šećera, izmiksala i dobila voćnu kašu, jer paradajz je voće. Napravite testo za čokoladni brownie i samo dodajte svoj paradajz. Idemo na pečenje. Ovo je paradajz u perma modelima. Pogledajte taj rod. I vođenje od samog početka na 2 grane. I sada sledi berba. Da li se paradajzi ukrštaju? Često se pitaš da li možeš da sadiš različite sorte paradajza blizu i brineš da će se oni ukrstiti. Da se vratimo na početak, paradajz se uvek sadi u paru. Ako misliš da je to pogrešno, sada ću ti pokažem rezultate. Urod na prvim granama. Zato ako ga već sadiš u paru, budi kreativan i posadi 2 različite sorte, jer onda dobiješ ovakve prizore i ovakve. I ne morate da brinete da će se te sorte međusobno ukrstiti, zato što je cvet paradajza samo oplodan. Da li ste znali da kada se otvori cvet paradajza, on je već oprašen, jer je tučak kod cveta paradajza uvučen unutra. Ali postoji određene situacije gde će se paradajz zaista ukrstiti. U plastenicima kod jako visokih temperatura, kada tučak izlazi iz cveta paradajza i kod napada tripsa. Ako imaš ovakvu baštu, uopšte ne moraš da brineš da će se različite sorte paradajza ukrstiti. Tuta apsoluta pravi 100% štete na paradajzu u vašim plastenicima. Pošto na otvorenom polju tuta apsoluta ne pravi veliku štetu. S obzirom da ima 15 generacija aktivna u svim vremenskim uslovima, sada ću ti dati savjet kako da rešiš ovaj problem. Prvi tvoj korak jeste da posadiš sledeće biljke na mestu gde ide paradajz. Blitva, cele, paštrnjak i cvekla. Te kulture privlače tutu i zadržavaju je tu. Drugi korak je da upoznaš tutu, u pitanju je noćni leptir.
u plastenik ubaci noćne frajle i to ljubičaste. Ljubičasta boja privlači moljce. I treći korak, daću ti recept za preparat koji deluje i na odrasle jedinke i na larve. Uzmi 10 litara vode. Stavi 3 kašike mlevenog bibera i 3 kašike ljute mlevene paprike. Mešaj i ostavi 2 sata da odstoji. Procedi i dodaj 3 kašike goveđeg želatina koji će zalepiti krila leptira. Nerazređeno prskaš jednom dnevno svaka 3 dana biljke. Sporo ti dozreva paradajz. U ovom videu ću ti objasniti gdje si pogrešio. Paradajz sporije sazreva kada nema dovoljno svetlosti, kada ga pogrešno hranite, kada dobije veliku količinu tekućeg biljnog đubriva na bazi azota. Kod stalnih promjena vremena, čas visoke, čas niske temperature. I iznad svega zbog preobilnog zalivanja. U fazi kada je već razvio sve plodove, paradajzu je potrebno samo 4 litre vode na 5 dana. I zato prvo što ćeš uraditi, smanji zalivanje. Ako je razvio dovoljno zelenih plodova, isključi dohranu, uradi dekapitaciju vrhova, skini višak cvetnih grana, obavezno skidaj zaperke i vrlo brzo dobit ćeš ovo. Najčešće pitanje u inboxu ovih dana je šta mi to buši paradajz. Sada ćeš za 1 minut da naučiš kako da rešiš taj problem. Ako ti buši paradajz, kukuruzna sovica ili što bi rekla naša Tatjana u učionici, otkud deminutiv u imenu ovako opakoj gusenici. Sovica je beli leptir koji se uglavnom vidi noću, leti u julu i avgustu. Julska generacija je napravila veliku štetu, a za avgust pripremite ovaj preparat. 50 grama šećera, 50 ml jabukovog sirćeta, 2 litre vode, ali za početak dodajte malo vode da rastopite šećer. Mućkaj. Dodaj ostatak od 2 litre vode i stavi u prskalicu. Prskajte svaki drugi dan, narednih nedelju dana, jer tada let sovice završava. Prskajte noću.